potrebna. Naravno. Ja mogu da zaradim za dvoje, troje, četvoro, deset, Može, skurac, pa došao ovdje, pa došao ovdje, koji skurac došao ovdje? Kako je srećena, bi za njega zarađivao. Viktorija, upravo. Viktorija, da. Viktorija, Marko. Da, na koji način, da, ne daj Bože. Viktorija, zašto si... Šta, na koji način? Sigurno bi bolja tebe. Ne, iđi ću na splav za jedan šampanjac da, da me jebe ko stignem. Kurac, skoro tako ide u tom smjeru. Prošlo 690. Evo ovako. Bolje svakako nego ti što si plaćao važne utakmice, uplaćivao i to što si radio. Ma budalo da šuti, molim te, glupa sko kurac poneti. A ti si pameta, vidjeli smo kako si pameta, da ne pravim pameta. Ne želiš dijete, ne pravim se pameta, mačko. Jebo ti kada, mačko. Ne, ti ne možeš sam praviti. Evo ovako, evo ja da te pitam. Ako ti smatraš, samo da te pitam. Dobro, dobro. Ako ti smatraš. Dobro. Da ja tebe hoću da uhvatim zbog papira i zbog tebe samog. Naravno, naravno. Ali ona ima papire već. Evo, ja lepo kažem javno. Ona ima papire preko svog deteta. Ugovor. Ali njemački mi ima. Pa isto ti je to, Evropska unija. Marko Osmarčić odriče. Znači, dete je nepriznato od strane oca. Mene su se moji roditelji odrekli. I nemaju nikakva prava nadamnom dok sam imala još... To je ovdje, ovi ovdje tu svi kontra Švica, Njemačka isto, nije isto. Samo pišu, za nas su Njemci, drugi stalež, za nas. Nije isto, Milane. Evo, ja evo, pitaj Diju, da li mi je Švabo isti, za nas drugi stalež. Marko, evo, ja sam fair, jer ja lepo kažem. Napravit ćemo ugovor, ako ja odlučim da rodim dete, da se Marko Osmarčić odriče roditeljskog prava na detetom porođenju. Mićo, ti mene slušaš. Ja ti pričam. Šta je problem? Ja pričam o njemačkim papirima. Potpišeš, ja potpišeš, ti overimo kod notara. Tebi original, meni original i čao. Kako ću ja tebe da jurim posla ako si ti potpisao da se odričeš deteta? Ti kapiraš šta s tim rečencama izazivaš u njoj. Niti papiri, niti elementaciju, niti da te tužim, niti ako ga dam u dom, ne daj Bože, lupam. Ti sa svojim tim ponašanjem, šta izazivaš u njoj? On se ne priča za to. Obično treba oba roditelja. Milane! Mene kad je moja majka htjela da da u dom, oni su se mene odrekli kad me deda uzeo da bude moj staratelj, a baba hranitelj. I automatski kad su se odrekli mama i tata mene, više nisu imali nikakva prava nadamnom. Niti pasoš, niti putovanje kao što obično ide kad deca žive bez roditelja. Da mora da pozoveš roditelja da potpiše. Ja nisam mogu da putujem. Ne, evo, ja ti bolje da sam putovao bez njih. Ako ja odlučim da rodim dete, a ti si pri takvom stavu, pa deda, pucemo leba, deda, ne da putujem. Potpišeš i čao. I živiš slobodno monoški život. Eto, ja ne lažem. Vidiš šta govoriš, govori to ono što zna da neš potpisati. A što neće da potpiše? Potpiše, to što? Nećemo pričati. Nećemo, zato što si ti ovdje ušao, svašta izgovorio, prvo sa mnom nisi razgovarao. Jebo ti konj mater. Nema što ti će. Još je vreće. A glupova je kukurac, ja nešto lijepo želim reći, ona neće. I kako nemaš osjećanja? Zato ga što pričaš o nešto, bo ne, lijepo ti kažem. Ne radi sve o papirima, Viktorija. Ja ti pričam sad s ljudske strane, jebeš i papire. Evo, pismo. Evo, pismo. Idete na ostrovo, ljubi vas, brati. Ne, idem ja na ostrovo. Ideš. Hajde da sedemo svi za sto. Irma, za sto. Ajmo.